postrojenje za vas i miroljuba, ovo pitanje je bilo, miroljub je rekao da je nošenje hrane na groblje paganskog porekla, ako bi mogao da zamolim da pojasnim da li je mislio da hrana nikako ne bi trebala, odnosno da uopšte ni kod kuće za sahranu ne bi trebala da se sprema. Hvala. U Bibliji postoji zapovest da mrtvaca smeju da dodiruju samo članovi najuže porodice. Mislite na preslačenje to? Na preslačenje, kamo li ono ljube mrtvace i šta se sve radi? Ili je to nehigijenski? Znači, mrtav čovjek se raspada, njegovo telo se raspada. On je pod dejstvom bakterija i mikroorganizama. On je izvor zaraze. I sad ti imaš čoveka koji je izvor zaraze, mislim, njegovo telo, nije to čovjek, on je umro. Njegov duh je otišao u duhovni grob, takozvani šel, kako piše u Bibliji, a sad njegovo telo ide u fizički grob. Znači, on bi trebao da se umota ili u platno ili u kovčeg i da niko nema kontakt sa njim. A ne, oni ga otvore i prolaze tamo i ljube ga u čelo i ovo i ovo. Znači, to nije... To je katastrofa. To je nehigijenski. Znači, i ti koji su dodirili mrtvaca treba... U Bibliji piše da treba da budu nečisti do uveče, da se s njima niko fizički ne dodiruje. Razumeš? A kad čitaš Bibliju? A kamo li ti da tu gde su ljudi koji su dodirili mrtvaca, oni spremaju hranu? Znači oni su dodirili mrtvaca, oni spremaju... Ti, te ljude koji su dodirili mrtvaca, oni su nečisti do uveče. Njih ne sme niko da se fizički ima kontakt sa njima po Bibliji. To je higijena, biblijska higijena. A koga to interesuje? Mislim, ono sve što ja pričam znaju lekari. Oni će vam potvrditi, ali ne sme to da kaže da ne izgube licencu. I sad ti nosiš i kod kuće i na groblje hranu, razumeš, koji su pripremali, razumeš, ideš na mesto gde su mrtvaci, mislim, i ti tamo nosiš hranu, kod kuće hranu. Znači, totalno nehigijenski. Pa nehigijenski. Ti sad imaš tu neke opcije gde se ljudi koji su došli sa strane odvedu posle u restoran, da ima restoran koji sprema hranu, koji je totalno odvojen. I to je nešto drugačije. A da vas pitam, da li treba za dušu pokojnika, pošto je to običaj da se uzima kao ta večer, mislim, ručak i šta je... To su gluposti, to su paganske gluposti, nema šta ti za dušu. Čovjek je umro i završio karijeru, mislim, završio karijeru, čeka vaskrsenje. Ako si gladan, ti možda jedeš. Ali da jedeš u higijenskim uslovima, a ne, razumeš, tamo ljube mrtvaca, spremaju hranu ti koji su oblačili mrtvaca i rukuju se sa drugim ljudima i...